Draga deca, dobar dan. Ja sam Valentina Pipinić, profesorica srpskog jezika i družimo se još jedan put u jednom našem času u kojoj ću vam govoriti o narodnoj književnosti i narodnom stvaralaštvu u srpskom jeziku. Sam pojam narodna književnost i narodno stvaralaštvo. Šta deco to znači i u čemu je razlika od ostalih književnih dela? Znamo, ako je narodna književnost i narodno stvaralaštvo, da je poteklo iz naroda, da je nemamo jednog autora, nego autor je cela skupina ljudi, je li tako? Gde su se dela prenosila s kolena na koleno, odnosno usmenim predanjem, usmenom predajom. Šta to znači s kolena na koleno? To znači da je jedna baka pričala svojoj kćeri, a ta kćer, kada je odrasla, pričala je svojoj deci, pa ta deca, kad su odrasla, pričala su svojoj deci. Dakle, dela su se prenosila s generacije na generaciju, pritom nisu neizmenjena išla, nego svako je unosio neke svoje elemente, jel tako? Nešto je dodato, nešto je oduzeto i onda se to do jednog trenutka u istoriji srpskog jezika, istoriji srpske književnosti, kad je bilo zapisano i od tog trenutka ide nepromenjeno nadalje. Međutim, do onog trenutka kada nije bilo zapisivano, ljudi su izmenjivali te svoje iskaze, kako je ko zapamtio i do današnjih dana, jel da, se to dosta sačuvalo. Narodne umotvorine su, dakle, delo mnogih pojedinaca iz raznih krajeva, iz različitih vremena. Tvorci ovih dela najčešće nisu imali ni osnovno obrazovanje, stečeno kroz školu. To znamo da se tada nije puno ljudi moglo obrazovati, nego su bili samouki. Međutim, to što su bili samouki samo je još doprinelo da ta dela koja su govorili budu živopisnija i na kraju bolja. Sve ove priče, sve narodno stvaralaštvo, vidjet ćemo nekoliko primjera, je došlo do nas i do današnjih dana zahvaljujući našem Vuku Stefanoviću Karadžiću, koji ih je sakupio, sredio, beležio i tako sačuvao od zaborava i omogućio nam da i mi uživamo u tome. Dakle, srpsko narodno stvaralaštvo je izuzetno bogato, izuzetno živopisno i zamislite kolika bi šteta bila da nije došlo do nas. Puno toga verovatno nije ni došlo, ali ono što je stiglo i ono što znamo svedoči o izuzetno bogatom životu naših ljudi, njihovim premišljanjima, analizama, mašti i svemu ostalom. Dakle, Vukovom zaslugom sve te pesme, priče, legende, pitalice, zagonetke stigli su do današnjih dana, ali je srpska književnost svojim bogatstvom stekla i vanvremenski značaj, a priznale su je i mnoge svetske organizacije i važni pojedinci u svetu. UNESCO je uvrstio u svoju biblioteku Miroslavljevo jevanđelje, dakle spomenik kulture, pisan u 12. veku za humskog kneza Miroslava, koji je bio stric Svetog Save, a slavni nemački pisac Goethe je toliko bio očaran kada mu je Vuk u uho govorio Hasanaginicu, jednu našu narodnu pesmu, da je hteo da nauči srpski jezik da bi mogao narodnu književnost i narodne pesme u izvornom obliku da čita, odnosno da čuje, jel da, ceo taj jezik. Zamislite, deco, koliko jedan slavni Goethe bio očaran celim tim narodnim stvaralaštvom. Pa evo, kad su veliki svetski ljudi očarani srpskom narodnom književnošću, da i mi nešto čujemo vezano za to. Samo sam još zaboravila da vam kažem da je Goethe čak navodio da se srpske narodne pesme mogu po lepoti i po živopisnosti porediti sa Homerovim. Evo, da to još kažemo. Dobro. Narodna književnost ima mnogo podela, dakle po rodu, po vrsti, po vremenskom razdoblju, odnosno po ciklusima kada je išla. Ja vas ne bih zamarala tim podelama, mislim da je važnije da na ovom času naučimo nešto od svake vrste
narodne književnosti, znači neke, recimo, bajke koje su duže, ne možemo da čitamo, ali mislim da će to biti na jednom od drugih časova i moguće, a naravno da i vi uvek možete samostalno da uzmete neku najpoznatiju lepu srpsku bajku i pročitate je za sebe i vidite koliko su u stvari one lepe. Dakle, bajke, recimo, po Vuku Stefanoviću Karadžiću, one ih definiše da pričaju nešto što ne može biti. Šta to znači što ne može biti? To znači da su razna nadprirodna bića spomenuta u bajkama, da su tu razne čarolije, da su kraljevi, princeze. Međutim, i neka nadprirodna bića, zašto decu? Zato što ljudi nisu bili učeni i prirodne pojave koje su ih okruživale nisu znali da analiziraju, da objasne kako se događaju prirodne pojave, nego su to sve pripisivali nekim zlim ili dobrim silama, dobrim ili lošim bogovima, božanstvima kojima su oni nešto uradili dobro, pa su dobili nagradu u dobrom, ili su uradili loše, nisu bili dobri, pa su onda bili kažnjeni nekim olujama ili sušama, deco, kada je žito bilo spaljeno, pa ljudi na kraju nisu imali šta da jedu. Dakle, u bajkama se pominje i mnogo takvih stvari, ali bajke izražavaju i ono što se stvarno mislilo i želelo, što su ljudi osjećali, a nisu mogli na drugi način da izraze. Pravi duh naroda je sadržan u bajkama i ona posebna jedna pouka svake bajke je da nakon muke koju neko proživi, biva nagrađen za to i da dobro uvek pobeđuje zlo. Ali, nažalost, i zlo uvek je prisutno i uvek, jel da, ide nekako u kombinaciji sa dobrim. To je upravo ta dilema gde mi treba da razlučimo u sebi šta je dobro, šta je zlo i da uvek težimo dobrom, jel da, koliko može. Dobro, to je, deca, ukratko o bajkama. Neke najpoznatije srpske bajke su Baš Čelik, Nemušti jezik, Pepeljuga, Usud, Zmije mladoženja i tako dalje. Vidjet ćete da je svaka od ovih pravo malo remek delo našeg naroda. Dalje, imamo legende. Legende su prozno delo kraće forme, koje je bilo vezano za jednu ličnost, jedno razdoblje ili jedno mesto. Pa često imamo, recimo, legendu o postanku nekog mesta, koje su dosta onako zaživele u narodu, pa sad kad kažete nekome ja sam iz tog grada, aha, a ovaj kaže, postoji legenda vezana za to mesto kako je nastalo i to bude onako dosta zanimljivo kada se priča. Najopisivanije ličnosti u srpskim legendama su naravno Marko Kraljević, Knez Lazar, Miloš Obilić, Sveti Sava, Sveti Nikola, Sveti Luka, dakle neki sveci, a legende o nastanku raznih mesta ima ih mnogo, pa ih nećemo pobrojati. Dalje, deco, imamo basne. Vi svi znate šta su basne i one su nam dosta bliske. Zbog čega? Tako je, zbog životinja koje se pojavljuju u njima. I svaka životinja ima neki svoj simbol. Pa tako imamo da je mrav simbol vrednoće, da je lisica simbol lukavosti. Dalje, da je lav predstavlja neku snagu, golub predstavlja mir, vuk predstavlja neku tiraniju i tako dalje. Dakle, ljudi su hteli da daju da prikažu nečiji život, ali nisu mogli da kažu taj i taj iz tog i tog sela se ponašao tako i tako prema ovom i ovom. Razumete? To je bilo zabranjeno. Nego su oni sve to lepo upakovali da pričaju životinje i, naravno, životinjama se daju ljudske osobine, pa je onda neko predstavljen kao mrav, a neko je predstavljen kao jagnje. Je li tako? Neku umilost. Dobro. Dalje imamo novele. Novele su takozvane po Vuku muške priče, za razliku od bajki koje su ženske, je li tako? Zašto muške?
zato što se u njima govori ono što može biti, za razliku opet od bajki u kojima se govori ono što ne može biti, jel' tako? One prikazuju razne životne istine, kraća forma, isto su vezane za konkretno mesto i ličnost. Dalje imamo šaljive narodne priče koje su mnogobrojne u našem narodu, jer svaka muka, svaka težina, svaki problem lakše se prebrodi uz neku dozu humora, jel' tako? Pa su onda ljudi kroz te šaljive narodne priče prikazali popove, kaluđere, begove, seljake, trgovce, znači autentične ličnosti tog doba koje su onako, što se kaže, vedrile i oblačile tim vremenom i svakako nekom nanele neko zlo koje se posle pamtilo. Dalje imamo anegdote, to su mudrosti ispričane na šaljiv i zanimljiv način. Najpoznatije srpske anegdote su Šljive za đubre, Ćosa i Ugursuz, Ero i Kadija i tako dalje. Imamo pitalice, to su kratke forme u obliku dijaloga kada se kroz neko pitanje u stvari postiže odgovor koji će opet nekog da nasmeje, rastuže i tako dalje. Recimo, evo jedne pitalice. Pitali učitelja đaci, koji je najteži zanat na svetu? A učitelj odgovara, zanat poštenog čovjeka i književnika. Treba malo razmisliti zašto poštenog čovjeka, a zašto književnika je najteži zanat. Ili druga pitalica vezana za lenjivca. Pitali lenjivca, znamo ko je lenjivac. Tako je, to je lenj čovjek koji neće ništa da radi, a hoće da uživa u životu, jel' tako? A pitali su ga, zašto se tako protežeš i zijevaš? A on odgovara, umorila me lenjost. Dakle, što smo više lenji, više imamo želju da budemo lenji. Treba se pokrenuti, ne biti lenj, nego delovati. Dalje, imamo poslovice koje su također vrlo, vrlo brojne u našem jeziku. Verovatno svako od vas zna po neku poslovicu koju je čuo u detinjstvu ili koje su mu roditelji i okolina rekli kako bi trebalo da se ponaša i to negde nama ostaje u podsvesti. To su kratke sažete misaone izreke kojima se kazuje neki savjet ili pouka. Poslovice su nastale na osnovu bogatog životnog iskustva ljudi koje je proživljeno više puta i onda ne može se reći da jedna poslovica nije ispravna zato što su je generacije i generacije ljudi osjetile na sebi i naravno iznedrile kao pravu životnu istinu. Recimo, gvožđe se kuje dok je vruće. To ste verovatno svi čuli. Ko se hvali, sam se kvari. U sreću se uzda lud, a pametan u svoj trud. U dobru se ne ponesi, a u zlu se ne ponizi. Ko brzo sudi, brzo se i kaje. Kad orao izgubi krila i pilad ga kljuju. Evo, to su neke životne istine koje možda kao mali ne možemo baš dobro da shvatimo njihovu pouku celu, ali kako život odmiče i kako se susrećemo s raznim životnim problemima, sa raznim osobinama ljudi, onda vidimo da je u stvari ono što je naš narod oduvek znao, istinito i u današnjem periodu. Imamo i zagonetke. Zagonetke su narodne umotvorine u kojima je vešto skriveno pravo značenje koje treba odgonetnuti. Potrebna je oštroumnost da se pogodi ovo rešenje. Deca jako vole zagonetke, jako vole da pogađaju. Evo ja ću ih nekoliko pročitati. Recimo, šta je to? Ne jede, a pije. Sunđer. Celog veka prede, a žicu mu ne vidiš. To je mačka. Puna škola đaka, ni otkuda vrata. Lubenica i semenke. Makaze imam, krojač nisam. U vodi živim, riba nisam. Oklop imam, vojnik nisam. To je također jedna životinja iz mora. To je, tako je deco, rak. Evo, ovo je bilo ukratko o nekoliko narodnih umotvorina. Imamo i brzalice, kletve o kojima ne bih. Imamo zdravice.
Naše stvaralaštvo, narodno kažem vam, vrlo je bogato i živopisno i čini mi se da toliko je opsežno da za jednog veka ne možemo sve da pročitamo, sve ono što je naš vredni narod, generacije naših predaka, sačuvale od zaborava. Hvala vam, deco, što ste učestvovali u ovom času. Želim vam svako dobro i do nekog sljedećeg viđenja. Doviđenja.